Među desetinama mašina specijalizovanih za pojedine tipove proizvodnje koje je borski preduzetnik Jovan Stojanović sam osmislio ili poboljšao i prilagodio sisteme koji već postoje na tržištu, našao se i prototip mašine za čišćenje oraha. Ovakvi sistemi postoje na tržištu, ali je za većinu neophodno prethodno odvajanje oraha po veličini, što otežava posao i traži dodatno vreme. Prototip mašine koju je sam konstruisao na zahtev proizvođača oraha ne traži nikakvu pripremu, radi sa svim veličinama oraha, što je inovacija na tržištu. Ovo je mašina za lomljenje oraha. Stvar je u tome da svi što rade mašine, rade da se mora prvo da se kalibriša orah na određenu dimenziju i onda ide u mašinu gde svaku dimenziju posebno lomi. Međutim, ja sam uspio da uradim ovu mašinu da nema kalibrisanja. Znači, ona je tako urađena da sama podešava prema orahu kad će da polomi krupan orah, kad će da polomi sitan orah. Ona slomi orah i onda na vibrositu se odvaja. Odvaja se onaj sitan mulj, ona sitna prašina koja nije za upotrebu, propada kroz vibrosita, a one krupni komadi i cela jezgra odlaze na jednu stranu, a ovo odlazi na drugu stranu. Taj sitan mulj koji ne služi ničemu. Koliko na tržištu ima zahteva za ovakvu mašinu? Da li će biti primenjena uskoro? Pa ja još uvek to nisam, jer to je prototip mašine, nisam još uvek tržište ništa ni ispitivo, niti sam pokušao da nešto sa nekim ljudima u kontakt. Očekujem ovu sezonu kad bude orah, ako ga bude, da dam tamo gde ima čovjek veće količine oraha, da bi mogao da se isproba, znači, sve njene parametre, da se uoče da šta je nedostatak, da li je sve to urađeno kako treba, i tek onda može da se kaže da bi mogla da ide u proizvodnju. S obzirom na to da se automatski odvajaju cela jezgra oraha i sitniji komadi, zahvaljujući prethodnim mašinama koje Stojanović napravio za briketiranje i hladno ceđenje, moguće je korišćenje celog oraha. Od ljuske se prave kvalitetni briketi, a od jezgra oraha koja ne odu u prodaju, moguće je napraviti hladno ceđeno ulje koje je veoma traženo na tržištu.